Ah,
Да, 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 да
Still open. Thank you.
Bravo, Fucky. Thank you.
Bravo, Paco. Ne, ne, ne moraš, to vidim gde je. A ti je uzmi reke, tu gde je sa zemlja, sve. Ne vidim je. Ha? Ne, kak se? Evo je tu, evo. Ja, šta da radim? Evo, četak, četak. Tamo ima još jedan. Laki, a šta da radim s tim? Aha. Tu blizu.
vidiš. Dobro, pusti. Belly. Gracias.
Te sluša. Dobro. Jel nekad poželiš da te se izvede drugo glavne? Molim? Jel si nekad dozvoliš da te se odveze malo na kavu ili nešto? Ali, jel ima ti momenta da bi ti želio nekad? Pa teško, teško mi je. Dobro, ako zatreba ti se pravi...